Dobrodošli na podcast. Šta podcast? Ne, da, borkast, borkast. Borkast, borkast, borkast. Yeah. E, čekaj, ostavi malo. Dobrodošli na podcast, borkast, borkast. Stvarno, pa dobrodošli na podcast, ovo je novi podcast. A yeah, baby. Prati koliko dobro. Drugiramo se s Helium, glava me zabolela. Jebra, sad malo da se ne zjebavamo, nego da najavimo našeg novog gosta. Znači, braćo, dobrodošli u naš novi borkast. Naš novi gost je jako zanimljiv i mislim da ga svi dobro znate. Stefan Ivanović, poznati kao Dedo! Pozdrav za Dedu! Dobro večer! Pa! Reci nam, Dedo, kako si danas i šta ima novo kod tebe? Pa, ja sam danas trenutno mnogo bolje za razliku od ostalih dana, tako da i ja drago mi je. Srećan što si pozvan ovdje u ovaj najbolji u naš borkast. najbolji smo u boru na svetu, borkast, najjača emisija na svetu, buraz. Da li si srećan što si sad ovdje sa nama i sa svojom publikom? Pa da, jesam, to mi je jako drago. Kakav je tvoj ono odnos sa kamerama i mikrofonima, ono, da, emisije da. Generalno? Jesi nekad možda nastupao negdje ili to? Ne, nisam nastupao nigdje kao pevač, niti kao gitarista. Ja sam inače tu po filmovima, ovim borskim, koji inače mogu da ih predstavim. Skejterski film koji je krenuo snimanje, prvo je bilo Borba se isplati, to je Kolos opet odavde iz Bora, pa je onda bio Tilba Roš film isto sniman u Boru, skejterski deo, i treći je bio Vice televizija, zašto volim da voze skejt. E da, to sam vidio za Vice, a za ovo ostalo ne znam. Nisi gledao Tilba Roš, brate? Nisi gledao ti Tilba Roš? Nisam, brate, nisam. A pogledaš no, onda verovatno ništa nije. Onda verovatno niste gledali ni Borba se isplati. Nismo. Ja nisam, za njih ne znam. Ja kako nisam, brate, ono... Da. A reci nam, Dedo, po čemu si poznat? Šta ti misliš? Ono, zbog čega te ono ljudi tamo, vole, da. Koliko nam pisali ljudi, brate, Deda? No, deda svi deda, za tebe, deda, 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 pa deda, i vi koji gledate znate da ste pisali, ono. Brate. Da. Pa ja sam... Šta ti misliš? Sam poznat zato što... Nemam pojma, zbog maske da nam raza i onda to je tako krenulo, povoljno i pa to je jedino... Pričaj nam malo tu priču. Šta je ta maska od da nam raza? Ispričaj nam tu priču. Mjesec dana pred Novu godinu sam otišao u Kinesku, kupio masku da nam raza. Dobro. I onda sam stavio to kako treba i onda sam pao ispred gradu, njih. Ono. I onda non stop kao deda i tako ostaje deda. Mm. E, pa eto, vidiš, to ljudi sigurno, mislim, većina ljudi nije znalo o tebi. Da. Ja nisam znao. Evo, ja to nisam znao, evo, ja sad prvi počujem. Ja sam znao. Pa naravno, ja dedu znam 10 godina, brate, 10 godina. Ja sam bio... Ha, ja 10 mjeseci, be. Ja sam bio klinac, znaš koliki mali, brate, kao deda, brate. I onda dedu, onako, znaš ono, kao kad vidiš anđela, brate, tako sam ja video dedu, razumiješ te, brate. Sa maskom ili bez? Čuo si Stefana, a? Jel se sjećaš mene, deda? Da, sjećam se. Sjeća si kad mu bio pršten prijeban, zato što je pao s dasku i prijebao pršten. I onda dođe u skate park ovo, kao, e, deda, boli me, ovaj, kao, boli me pršten ovamo, ne mogu, vozim dasku, ja kao, dođi, legni tu. A deda me masira. I on je lego, i kako je lego, ja kao, tak, gotovo namešteno. Posle je možda još 5-6 dana, ono, kao ga bolo, i poslije krenu opet da vozi, tako izvozio ceo skate park Stefan Simić. Znači, vozili ste skate, ono, zajedno. A reci mi, deda, šta pamtiš, onako, šta ti je upečatljivo ostalo, ono, tokom to doba, dok smo vozili skate i dok smo se cimali? Prijelo mi mnogo toga društva, evo, to je jedina ekipa s kim sam ja, razumeš, koji ljudi nisu mene odbijali odatle, znači mene to društvo više uvlačilo u tom skejterskom, jer mi smo bili razni, znači mi smo bili muzičari, grafiteri,
ovaj, kako se beše zove, mujčari, grafiteri, breakdance. Breakdance? Da, znaš, koja je to priča bila. Tako pa da. Pa eto, mislim, ono, baš imaš, ono, baš zanimljive priče iz života, ono, priče nam neko tvoje odrastanje, neke tvoje početke, ono, i u muzici, kao i za skate, ajde, generalno. Kako si počeo da vozi, si odmah vozio skate? Yeah. Ne, ja sam prvo njima pomagao i uvek je bilo ono, kao, deda će ideš da kupiš ovo, važi, nema problema, nikad nisam rekao ne, uvek sam išao, poslušao bilo kog i tako dalje. Da, pa priče nam ono malo o svom, ono, odrastanju, detinjstvu i tako dalje, kako si živao, gde si živao, šta si radio i to. Pa, na primjer, ja sam posle svega toga, sa 14 godine, kad je bilo snimanje Tilva Roša, ja sam tad otišao u dom. Da. Znači, ali da se razume, nije kazneno-popravni dom, nego je dom za nezbrinutu decu. Aha. Kako je došlo do toga da ti odeš u taj dom? Pa, neko je prijavio u Centru socijalni rad da ja dovatim noću, idem po kafići, da idem da zarađujem pare i tako dalje. Kao na crno. Tek su ideš u kazneno popravni dom. 100%. Ali ne, bez sve šale. Znači, najveća fora da, ovaj, da me ljudi pogrešno ne shvate. Najveća fora što sam ja, znači, stvarno otišao u dom za nezbrinutu decu, to je Aleksinac, Hristina Markišić se zove dom. Sad je postao, posle kad sam ja izašao u 20. godinu, on je postao dom kolina za deca sa posebnim potrebama i onda to tako. Da. Je posle sve krenuo malo drugačije. A reci mi, ja se sećam jedne priče, brate, nekog boks meča tamo u Aleksincu, to si mi pričao, ja se sećam da još sam dete bio, brate. Jel bih teo da nam ispričaš to? Pa, to je bilo davno, ja tog ono se sećam kao kroz maglu, nije baš da. Bilo je to nekad davno, pobio sam se s jednim, šta je ono, ja mislim da je bio džudista. Ja mislim da je bio bokser, tako si mi pričao, baš se sećam te priče, ne, baš mi bokseri, je ostalo upečatljivo. Ne, bokser je bio drugi, to je drugo. Dva meča si imao i dve pobede, naravno. Pa, drugu pobedu sam morao da imam zato što je to čovjek isto iz doma koji je inače bio. Znači, ono, poznao si ga, znao si da si jači od njega. Da, on je bio 91. godište, ja sam 93. godište. Da. Pa ono, brate, ne znam, koja je tebi kao motivacija u životu? Šta je ono što ti dalje drži živim, što guraš, što trčiš za tim, da kažeš? Pa, na primer, to što sam dobar, to što svima pomažem i tako dalje, to mene jedino drži. Kako ti je bilo u domu i to, kako si, znaš? Šta si radio u tom domu? Kako si provodio svoje dane? Pa, dane sam provodio, upoznao sam čoveka koji je mene naučio da kosim, kupio trimer, krenuo da kosim, tako pomagao čoveku i tako dalje, tako da, ono, sve što je trebalo da se desi, ono se desilo tamo. Sve je bilo okej, okay, nisi imao tamo problema i to. I prva ljubav, pa imao na početku, dok nisam znao šta je, kako je. I onda posle svega toga je krenulo sve bolje i bolje. Prva ljubav, kako to misliš, prva ljubav? O čemu, šta si tačno mislio? Da, upoznao sam devojku s kojoj sam bio 5 godina i tako tamo dalje. Tamo u domu? Da. I kako je bilo? Mi nismo bili svi braći i sestre. Prva ljubav. A kod nas u domu je imao ljudi sa raznih strana, znači iz Aleksinca, iz Niša, iz Zaječara, iz Knjaževca, iz Kruševca. A generalno cijela istočna Srbija? Pa malo Kruševac, malo imao sam iz Beograda i tako dalje. Pa ono, brate, ti si već dugo, da kažeš, u Boru, ako si bio tamo u domu, ti se vrati ovde, voliš Bor, šta misliš o Boru? Ček, izvini, samo da te pitam, ja se mislim da si sa 19 godina izašao iz doma. Da, sa 19 godina. Znači 19 godina. U 19, ja sam otišao sa 14 u 19 godinu. To je bilo 2012. Tako nešto, ili da. Ili 13. Tako jer nešto. Ja znam kad sam ja, to je bilo 2012. ili 13. Ne mogu da se setim, ja sam tebe tad upoznao bio.
To je u skate parku. Ti si mi tad pričao kako si bio u domu i to, ček, ti si 6 godina bio u domu ili 5, koliko? 5. 5 godina. Celih 5. Celih 5. Celih 5. A ono, kako su se oni brinuli tamo o tebi, je li bilo sve okej? Okay? Pa o meni su se brinuli svaka čast, znači ja sam oduševljen tamo, evo, imao si sve uslove što se toga tiče, imao si kupanje, hranu, sve kompletno što se toga tiče, kako je ono spavanje, bila hrana, lep smeštaj, lepo sve, brate. Pa brate, prvo da, ovo, ja sam otišao odavde sa 14 godina sa 35 kilo. I ja sam posle 5 godine, da nije dobra hrana, ne bi se vratio sa 75-6. Znači, hranili su te, kako valja? Ja, mi smo imali 4 obroka dnevno i 5 obroka ako ti dozvoli da se pitač koji radi treću smenu. Da. I čekaj, znači, to ako ti dozvoli, ako ti kaže nema, ne može jediš. Ali većinom je bilo da ti dozvoli da jedeš posle 10. Da, bili su korektni kao. Da. Pa da. Tamo su vas gledali kao decu, kao da ste njihova deca, da. I to. Ne, pa dobro, zato što ima svakakvih domova i baš se negde i ponašaju baš ružno prema deci i to. Ali ti nisi bio u takvom slučaju, da? Pa da, to nije zato da naglasim opet, nije to kazneno popravni dom, to je dom za nezbrinutu decu. Dobro, da, vi niste ništa radili loše da bi vas oni... Ništa. Da. Ali ono, ipak odlučio si da se vratiš u svoj grad, voliš ovaj grad i... Ono... Da, volim ovaj grad. Šta misliš o Boru generalno, pošto ono, imamo najviše publiku iz Bora i najviše te ljudi voli i zna iz Bora? Pa, mene nije samo iz Bora, mene je istočna Srbija, verovatno. Generalno, da, ali o Boru, striktno kao tvoj grad, šta misliš o njemu? Pa, grad je dosta dobar, čak ima dosta firme koje se otvorilo ovde po Boru. I... Da, imamo čak i neke, mislim, imamo sad dosta kineskih firmi. Šta misliš ono o tome što se dosta Kineza doselilo u naš grad, što ima dosta Kineza, šta misliš o Kinezima? Pa, Kinezima sad, tu je šta je, RTB se prodao Kinezima, mada nije smeo da se prodao, je to ipak državni bio, RTB uvijek, znači državna firma bila, to nije smeo da se proda, ali eto, ipak to izašlo negde na tender, prodao i tako dalje. Da. A reci mi, dedo, kako si počeo da sviraš gitaru i da pevaš? Kako si naučio? Da. Ono, pa ja sam, nateralo da, ja sam ovde u Boru zavolao gitaru, to je jedini žičan, mislim, po meni je jedini žičan instrument koji ima 6 žice i koje, ono, možeš da sviraš gde god poželiš, tako da to nigde, to ovde u Boru nije zabranjeno. Da. I tako da, ono, ja sam to zavoleo, ali ovde sam imao problem koji nije imao ko mene ovde da nauči i onda zato sam otišao u Aleksincu i on to tako krenuo. Pa da. U Aleksincu si naučio sve? Da. Kako, odakle ti, mislim ono, odakle ti tamo gitara i ta volja za sviranjem te gitare? Mi smo u Aleksincu imali 2500 džeparac. Dnevno kao? Mesečno. Mesečno, 2500 dinara. Pa, dobro. I kupio si gitaru. Dobro, ali gledaj. Da, kupili smo gitaru i onda je to krenuo... Delili ste svi tamo? Pa, nismo, neko kog je zanimalo. Da, oni koji vole, niste svi delili, da. Ništa, znači oni su trošili na cigare, na... Jer ja kad sam krenuo da palim cigare, ja pošto imam 30 godina, ja kad sam krenuo da palim cigare... Ja sam krenuo sa 10 godina da palim cigare. Baš rano. To je prvo, a drugo to zato što ja sam jedno 20 godine pušač. Aj sad da se vratimo jedno 20 godina nazad. Za 20 godina nazad najjeftinija pakla bila 28 dinara. Tad, pre 20 godina. Brate, i to je bio Floyd. Da. Znači 28 dinara. Je bilo pare, brate. Da, pa sad to sam teo da kažem. Da. Ali čekaj, ali ko vas je učio ili ste imao sam profesora preko puta doma, što je škola Voš Karađorđe. Prvo sam naučio ovako da je sviram na solo. Uh-huh. E onda sam otišao kod njega da mu pokažem i bio isto jedan drugar Stefan.
Golubović iz Aleksinca. Veliki pozdrav za njegovim putem. I najveća fora, kao idi mi donesi gitaru od Ozgu, i on doneo, pošto je bila klasična, obe su bile klasične. I kao idi donesi, on doneo, krenuli smo zajedno da sviramo, tad to je profesor Igor. Tako da čovjek predaje, sad ću kažem, čovjek predaje fizičko u Boš Karađorđe školu u Aleksincu. I ovim putem i njega da pozdravimo. Veliki pozdrav, pozdrav za profesora. Veliki pozdrav. Tako da, kad smo krenuli da sviramo, sva deca koja su trebala da rade fizičko su došla do njegovog kabineta da slušaju nas kako ja imam sviram. Onda on je meni pokazao akorde, ja sam krenuo da sviram. On je krenuo solo da me prati i mogu da ti kažem da je dosta da lepo ispao. I koliko ti je trebalo da ono sve naučiš, top da bude. Kao što sad sviraš ono skroz ok, pokazat ćeš kasnije gledalcima. Pa, 5 godine mi treba ono lagano dok se stabilizuješ, dok namestiš prste. Nisi žurio nigde? Dok... Ne, nisam žurio nigde. Da. To je sve lagano bilo tako. Da. A reci mi, kako se zove, šta sam hteo da te pitam, deda, šta se sve dešava po ulici? Kakav je, ono, opiši malo gledaocima život na ulici, pošto prvo si veliki period života na ulici. Pa zavisi kako te ljudi, kako te ljudi shvate. To je najveća fora. Znači, i tu najviše utiče ponašanje prema ljudima. Znači, ono, ako znaš da se ponaša, svako će te prihvati bilo kako. Kako si sa ljudima je bitno, da. A kakav si ti sa ljudima, evo reci mi. Pa ja sa ljudima sam mnogo dobar, to je prvo. Drugo, obraz, ako se izgubi kod ljudi, to je jednostavno ono, mnogo se brzo izgubi obraz. A teško se... Ali nikako se ne može opere, jel se izgubi sam. Da. Jel si izgubio svoj obraz nekad? Ne, nisam. Znači obraz je na mjestu. Pa možda je to i ključ zašto te ljudi toliko vole i sve. Zato što meni bilo ko da dođe da me pozove da kaže deda da on može ovo, ja sam rekao uvek može. Znači da, nikad nisam ne. Odbio nešto. Ne postoji ne. Ne. A kad te neko pozove, aj dedo kod košute, ti si već tamo. Pa da, zato što sam počeo eto tako da pomažem i lokalima. Znači, ono, padne sneg, krenem da čistim sneg, bilo šta, lopata, metla, đubre, bilo šta da treba ovo, da ono, uvijek dođem, pomognem i tako dalje. Uvijek ih ispoštuju se. Ja sam mislio da samo blejiš tu. Ja sam mislio da blejiš, samo sediš i ono. Da ti omiljeno mesto. Znači, ono, baš si posvećen tome, pa, tu gde sediš. Pa, većinom da. Ja moram da kažem da jednu mnogo bitnu stvar, da je deda mnogo vredan i da hoće da radi. Znači, to je jedna mnogo bitna stvar. Da. Možeš da nam objasniš neke strane zašto baš košuta i to mesto kod košute, ljudi koji su iz Bora će razumeti ono o kom mestu pričamo, zašto baš voliš to mesto i zašto tu sediš? Pa zato što je nekad tu davno bio Haskas, ja sam bio u Haskas gde pored menjačnice, to je nekad bio... To je onaj giros koji se kao prodavio. Da. To je taj lokal koji je bio tu i koji je držala Ivić Kaneta. Veliki pozdrav za njovim putem isto. I najveća fora, ja sam tu dolazio, ono, krenuo tu da im pomažem tad. Od tad, ono, tu sam non stop pio kafu. Da, provodio vreme sa njima. Kad sam ovdje u Bor, da, provodio najviše vremena, otvarao lokal, zatvarao lokal. Znači, dolazila je ona... Kako je dolazilo, tako ono, evo ti ključevi od kola, iznesi iz GPG, ja sam izneo uvek, malo vozi kola, ne radi joj sijelica, ja dolati došao pipnuo žicu, proradila sijelica i to tako, to je tako sve išlo, ali ono, kad god je pao sneg, čistio sam sneg, kad god je trebao ovog da se čisti, čistio sam, znači nije meni problem za nijedan posao. Deda, ti si električar, bar. Ti si sve.
Koji je, kad smo kod toga, koji je tvoj... Čime si se bavio? Da, koji je tvoj hobi, šta, čime šta si se bavio? Šta si sve radio da zaradiš? I čime se trenutno baviš? Pa ja sam pekar po struci, ali ne radim sad u struci posao. Ja sam inače bio da kosim trimerom, malo motorka, malo ovo, imali smo motorku na teleskop, ono je za produžavanje, za grane, za dugačke grane i tako dalje, da se ovo, ona je imala ovoliki mač. Pokaži u kameru slobodno. Ovoliki mač, ali na teleskop je dole motor, a gore ovaj, a gore koliki mač imaš ti kad smo kod toga? Nećemo. Nemoj, nećemo mač. Nećemo to. Set. Ajmo dalje. Šta bi promenio u ovom boru? Šta bi ti promenio? Da. Onako. Šta bi ja promenio? Šta bi promenio da bi lepše bilo i bolje? I za omladinu i za sve. Pa malo ljude bi promenio. Zašto imaš... Imaš ljude koji te vole, znači dve vrste ljudi, koji te vole i koji se prave samo da te vole. Znači dvolični ljudi. Da, bravo. Da. Pa ono, koja je tvoja neka poruka koju bi mladima poručio? Ili ono, deci koje su u domu, šta bi im poručio od sad? Pa, sve što može, sve što imaju da iskoriste, nek iskoriste, ali na najbolji mogući način. Da, znači prilika je jedna. Pa da. I da. Tu priliku ako se propusti, teško da će možda da nekada u životu da bude još jedna. Da. Da, jasno. A koji je tvoj neostvareni san? Ono, šta si hteo nešto da radiš ili to? Što ti nije uspelo? Da. Neostvareni ili san? Ili možda još radiš ka tome da ti uspe? Pa, na primer, da budem DJ, eto, to mi neostvareni san. To si hteo, ali je neostvareni san? Da. Evo... Šta te sprečava, brate? Pa, nemam opremu, nisam imao tad para dovoljno, skupa oprema, što s toga tiče i tako dalje. Evo, ako se desi da mi dođemo do toga da budemo nastupali negde, ti ćeš da nam budeš DJ jedno večer, to ti obećavam. Milion posto ćeš biti, eto, da bi taj tvoj san ono ostvarili, jer si, znači, pre svega dobar čovjek, ljudi te vole i snovi se uvek ostvaruju, tako da ono, bilo bi lepo. Okej, okay, mislim bi da bi ja... Kako bi se nazvao? Kako bi umetičko ime? Da. Umetičko ime DJ Deda. Da, baš dobra forma. Normalno, i onda može od pozadije, može iz preda. A nije, lepše ide desi deda, zovem te kolega, možda vam da, možda vam ne da. Bravo. Ali čekaj deda, što baš DJ? Što? Zašto voliš to? Pa, zato što volim da se bavim muzikom. Mm. Jel umeš da pevaš možda? Pored toga što znaš da se umeš? Da, umem da pevam. Naravno. Jel može jedna pesma za to publiku? To se može. Sa sve gitarom, ono, tvoj izbor pesme, ono. Može, a da li može Trula koalicija? Može, šta je to? Šta? Šta ti to bude? Trula koalicija. A, to je grupa ili benda, ili tako? Da, grupa benda koja je inače prepevala Bajagu tišina. Mm. Bravo, može. Izvoli, uzmi svoju gitaru, gledaj u kameru i otpevaj svojoj publici. Braći i sestre, ovo je samo za vas od dede. Borkast. Beše lepa kao bog, ali je otišla do mog, od pića i od droge. Sve je lepo imala, a sada je ruždija i od baba roge. Oči su i upale, ušte su ispržene od viskija i štive. Jetra joj je propala, želudac ne osjeća, noge su i krive, pa na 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 na. I. Pa onda idemo sad pravo verziju te pesme. Može, bravo. Mak se skupio u kap, rano jutro kao slab, ulazi u sobu, da li si ikad pitala tamne senke zidova? Ujutru de odu,
Oči su ti skopljene, usta su ti umorne. Ne ljubi me njima, nisu čokci pevali dok je iznad krovova svirala tišina. Pa da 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 da. Ajde Bože budi drug, pokreni jedan krug uda sa planetom. Noć je kratko trajala, a nama je trebala najduža na svetu. U mom oku samo hlad, u srcu samo ostud. Inje i prašina, nisu čvorci pevali dok je iznad krovova svirala tišina. Bravo, bravo, ajmo jedan veliki aplauz. Hvala. Svi jedno srce za dedu u komentara, ajmo brzo. Top dedo, top dedo. Koju pesmu si ti prvo naučio? Prvu pesmu sam naučio iz Aleksinca. Dok si bio u domu? Voždova himna, da. Možeš i to svojim gledalcima da ono izvedeš. Na obali reke dve, jedna mali spama grad. U najvančem delu se nalaziš ti od snova zidana. Čuje se žamor dece iz tvojih dvorišta. Slavnog junaka ime nosiš vožda Karađorđa. Tebi u slavu pišem i učim i za te borim se. Da me za uvek po dobru pamte nove generacije. Ej, kad jednoga dana krenem dalje i tuga me obusme, ti ćeš za uvek ostati u srcu moje generacije. Meša se tuga i radost u mojim očima. Tuga je žao za tobom i dobrim drugovima, a radost i sreću poklanjam tebi i lepu spomenu. Za neke nove još bolje klince da ponose slavu tvoju, a radost i sreću poklanjam tebi i lepu spomenu. Za neke nove još bolje klince da ponose slavu tvoju, tebi u slavu pišem i učim i za te borim se. Da me za uvek po dobru pamte nove generacije. Ej, kad jednoga dana krenem dalje i tuga me obusme, ti ćeš za uvek ostati u srcu moje generacije. Ej, kad jednoga dana krenem dalje i tuga me obuzme, ti ćeš za uvek ostati u srcu moje generacije. Svaka čast, svaka čast. Bravo, deda, bravo, bravo, bravo. Svaka čast, deda. Ljudi, ja mislim da je ovo baš krenulo tužno, braćo, ajmo na nešto malo veselije. Dedo, šta te čini srećnim u životu? Da. Ono, šta, zbog čega si srećan svako jutro kad ustaneš? Zašto imam devojku pred sebe? Da, da, da. Baš, iskreno, lepa stvar. I treba da budeš srećan, brate. Jel si srećan u vezi, jel? Da, jesam. Da, da. Jel bi nešto ispričao o tome? Pa, ne bi dalje da širim. A šta bi njoj poručio preko kamere? Pošalju i poruku. Pa nemam šta da je preporučim, ona jedna malo povučena, nije ona toliko baš pričljiva i tako da. Da, ali šta bi njoj poručio, šta ti misliš o njoj lično ovako, šta bi poručio preko... Pa ona je mnogo dobra osoba ako ćemo realno. Da. Tako da... I sve ono najbolje misliš. Pa nemam ja zamerke prema njoj, nikako. Baš lepo. Pa ono, brate, koji je ono tvoj životni moto? Šta te pokreće? Razumeš, šta je tvoj životni moto, citat u glavi koji, čega se pridržavaš ono ceo život? Muzika. Muzika. Odlično, brati. Znači, muzika, muzika i samo muzika. Da.
Znači, gitara i pevanje, srećan čovjek. Pa gitara i pevanje, da, bolje da bude gitara i pevanje nego da budu žena i alkohol. Maramica i plakanje. Nego da budu žena i alkohol. A jer ti je ljubav promenila život? S neke strane zavisi s koje strane gledaš. Imaš ne, da li te je promenilo na bolje? Uvek da, imaš, na bolje. Uvek imaš dve strane iz koje, na primjer, možda ljudi toliko ne gledaju kao inače ja što gledam. Ja gledam iz dve strane, to je dobra strana i loša strana. Zašto je dobra i zašto je loša? Da. Naprimjer, ne mora sad baš o ljubavi tačno, ali inače, kad gledaš život iz dva ugla, to je ta dobra i loša. Ali, kad gledaš život iz dva ugla, znači da sam... Naprimjer, evo, pošto ljudi misle da sam narkoman i da ovo ostalo... Ima svakakvih. Gledam, da sam ostao ovde, možda bi krenuo... Tim lošim putem. Lošim putem, da kradem, da se drogiram, da... Da, da. Da nemam obraz, da non stop da me hapse. Da budeš loš čovek, da. Mnogo je to, razumiješ, i mnogo to utiče na... Znači, možda te taj dom i popravio s neke strane? Pa... S te strane, da. Popravio me dom zato što sam vidio nešto, naučio, upoznao nove ljude, ponašanje popravljeno, sve kompletno, znači ono od početka do kraja, sve kako treba, tako da. Da, da. Znači u tvom svetu... Gradimo novu budućnost. Ja ne živim, na primjer, u prošlosti, ja živim u budućnosti. To mi se sviđa, to je ono... Da, da. Jo, prošlost, i ja se izmijavam, a prošlost što je bila, to je ostala skroz iza tebe. Jeste, i ne vraća se. Ali jednostavno to što je prošlo, to je prošlo, pa ne može, i da hoćeš dalje, ne možeš, jo, to je bilo. Jeste, istina. A ti živiš u budućnosti i stvaraš dalje, stvaraš novije, stvaraš nešto kako treba da bude. Da, da. O tome se radi. Pa ono, brate, vidi, mi, naša ono emisija koju ono ima dosta ljudi, baš ono puno ljudi koji nas prate od početka i svi dobro znaju da imamo našu glavnu i foru i uzrečicu u svakoj emisiji, ono, imamo ono kao pitanje za tebe, opiši sebe u tri reči. Dobar, ne krade. I uvijek nasmejan. Bravo, bravo. Bravo, brate, bravo. Pošteno. Odlično, brate, odlično. Imaš možda neki vic za nas malo, nešto veselije, nešto? Neki vic nam ispričaj, brate. Pa imam. Ajde, da čujemo taj vic. I tamo priče slobodni public. Bili mu i Hasu krađu kukuruza. Dobro. I sad, mu je krao kukuruza, Hasu čuvao stražu. I sad ne ilazi pandur. Kao, Hasu, šta radiš ovdje? Kao, spiš nam pesmu. I pandur kao, da čujem jednu. Kaže, zeleni si kukuruz, a rijeka plava, sakri se mujo, vriti glava. Ne kapiram, deda, pojasni. Moraš da mi pojasniš, brate. Ja nisam te to kapirao. Haso rekao kao tekst iz pesme, a mujo se krije jer kradu kukuruz. I onda kao, ono, pa, vriti glava, kao, sakri se. Da. Kapiraš, deda. Nema vez, nema vez. Imaš još neki vic. Još neku foru. Mora me nasmeješ. Pa... Evo, od njega je najteže nasmeti. Ajde, ti budi ozbiljan dok, sve dok te ne nasmeje da priča foru. Ajde. Ajde. Ajde svi. Onda sad, deo ti ovako. Doživi tar za saobraćenu nesreću u džunglu. Čekaj, stani. Budi ozbiljni, zebra. Ozbiljni svi. Ajde, svi ozbiljni. Dok ne nasmeješ, pričaš foru. Pa nasmejao me, brate. Ne, ajde, sad ozbiljni. Čekaj, niste čuli vic do kraja. Pa dobro, smijao si me, brate. Nasmijao si me svakako. Živio Tarzan saobraćao na nesreću u džungli. I sad... Izgubio ruku, izgubio nogu, izgubio pola one stvari. I sad dogovaraju se... Iz džungle, ko će mu šta da, dogovaraju se noji, dogovara se slon i majmun. E sad, dogovaraju se ko će mu šta da, da urade transplantaciju, da bi on opet mogao da se vera po jami i tako. Aha, dobro. I sad najveća fora, daju mu oni to,
transplantaciju, ovo, ono, oni ga sve zakrpe, ovo, ono, brate, i puste ga. I sad, brate, prošlo mjesec dana, prošlo dva mjeseca, prošlo tri mjeseca, prošlo četiri mjeseca, brate. I kao, dolazi kao, ono, zeka, kao, abe zeko, jesi vidio negdje Tarzana? Kažu, abe nisi ga vidio nigde. I oni šta će, ovo, ono, kao, ajde imamo da ga potražimo, da vidimo gde je, da vidimo kako je. Da. I kao, dobro, kao, ono, idemo, brate. I krenu oni da ga traže, brate, i onako, brate, straže ga, brate, četiri dana, nema ga nigde, ne može ga nađu, brate. I uđu skroz u najveću divljinu džungle, ovo, ono, brate, i nađu ga. I sad, i ulazi, kao, noj, kao, jeli, kako te služi noga? Kao, pa, dobro, ovo, ono, brate, i dalje trčim, znaš, brž sam nego ikada, ovo, ono, dolazi majmun, kao, kako ti služi ruka, kao, e, opet se veram, polijane, svaka čast, ovo, ono. Kao, okej, okay, nema problema, brate, ne ulazi slon. I kao, pošto mu dao pola, one stvari, za mušku stvar. Za transplantaciju, da. Pola svrle mu dao. I kaže, e sad, kao, slon ga pita kao, jeli, kako te služi ona stvar? Kaže, vidiš, tu imam jedan problem. I sad slon kao, pa ja ne vidim nijedan tu problem. Kaže, pa u tome je što, kaže, kaže, kad god čučnem da serem. Kaže, ono napred, ono, uzima travu, brate, i ubacuje mi u guzicu. Jebi ga, brate. Pa se travi, da bi u guzicu. A? Šta? Ništa. Da ti malo crljaga. Ajde, ajde, ajde. Ajde, crnjak, slobodno, za naš. Pa to je crnjak. Pucaj. Ajde, još neki, još ono, hardcore. Nemaš? Ne znam. Imaš još neki vic, ono. Hoćeš ja da pričam vic? Može, ajde, aj svi, aj svi. Nemojti, molim. Ajde, molim. A što da ne pričam? Nemojti. Ajde, pričaj, ali nemoj onaj fore, ono. Ako imaš kratak. Jeli, seka, koja razlika? Imam jedno od pet minuta, brate. Jeli, koja razlika im za slike čoveka? Slika je slika. A ču, nego? Slika je zakačen, čovjek je otkačen. Bravo. Ajde, ajde, bebe, bebe, ajde ti na priči. Imaš, imaš neki vic ili... Kratak nešto, neku foru. Neki film. Brate, hoćete popi čovjek? Ja, ne, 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 ne. A što, brate? Ne, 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 ne. Trči pop, trči čovjek. Ne, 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 ne. A što, brate? Ajde, priči neki vic ovako. Pa ne znam, brate. Idemo dvojka. Za vic, za vic je bilo. Ovako, ali na roljaci. Može. Ajde, brate, može, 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 može. Ajmo specijal, ajmo. Ajmo. Kuve, naspi rakiju, kuve. Nema nama sna, dušo umorna. Jer u naši venama teče sudbina. Sudbine su naše reke duboke, velike i široke, bez obale. Nije mene duša ubilo, ubilo vino rumeno. Ubila me ljubav tvoja neverna, neverna, nek si prokleta. DJ Deda. Ajmo visoki, gdje visoki? Ajmo sad. Gdje visoki, ajde sad, naći deo. Naći deo, deda bre. Aj bre, deda. Deda ispoštuje, alo bre, deda, alo, alo. Ej, alo. Ajmo. E, alo. Nije mene dušo, ajde. Pa ja nisam toliki narodnjak. Ajde bre, zavijaj ga malo. Ajmo, dedo, svi te čekaju. Ajmo. Sad. Nije mene dušo ubilo. Ubilo. Vino rumeno. Ubila me ljubav tvoja nebegna, nebegna, nek si prokleta. Daj bre pištolj bre, alo! Borkast! Znaš kao? Bravo deda, bravo deda. Bravo deda, legendo. Ajmo dalje. Top, top deda, top.
Top, top, topčina, ja sam prava momčina, top, top, topčina. Deda, si svestan ti koliko tebe ljudi vole i koliko vole da te slušaju kako pevaš? Jel imaš neku tvoju omiljenu pesmu, baš koju, ono, baš omiljena? Pa, ja mislim da je ona. Čekaj, da čujem. Ajmo, Moji su drugovi, bisera su ti po celom svetu. To. I deda je selica, pa i ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina, ili ko zna šta li je, kako se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi. Sekom u naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca. Gore od Aljaske do Australije, kako se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi. Ovamo, publika! S nekom naših pesama. Opa! Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da načuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas je ovaj život i kratak, i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da načuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas je ovaj život i kratak. I prozuji za čas. Za moje drugove, ja volim vetrove, za puna jedra. Po tebe sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina, jel ko da šta li je, kako se sretnemo, uvek se zavije, uvek se završi. S nekog naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da načuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas je ovaj život je kratak, i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da načuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas je ovaj život je kratak, i prozuji za čas. I prozuj za čas. Prozuj! Braćo, ja ne znam da li postoji bolja emisija i bolji serijal na Balkanu. Brate, znači, vidite koliko je opušteno. Ali, znači, Debra, malo, ovo je... sam, malo me je rastužio, malo me dirno pričom, iskreno. Iskreno. Da, prvo je bilo emotivno i posle smo ga udarili malo na sreću. Na sreću. Hvala Vera, Bogu. Vera, raspoložila nas je gitara tvoja, znači, zvuk... Glas Kosla Vujčić. Evo ti nešto od Divlje Jagode. Može. E, u stvari, dedo, znaš kako? Otpevaš to i ja mislim tu da treba da ga zatvaramo i na kraju jedan specijal. Na kraju vidjet ćete jedno iznenađenje za vas. Cenim ga. Zašto skrivaš pogledaj? Yeah, baby, yeah. Pogledaj u moje lice i pokaži osmeh svoj. Devojko u sutonu tiho, pokraj reke što koračaš, s tuždom sjedom na licu svom i kosom nežnom i kosom plavom kao lan. With the best music, DJ Deda. Aha. Jedina moja tebi svi.
moja, tebi pevam ja. Tako nešto. To je to. Kao tako. Braćo, znači ovdje ga zatvaramo, ja mislim da je sad zatvaramo. Gdje si pošao bre, gdje ideš bre? Specijal je ogroman i mnogo jak na kraju. Ma boli me bre. Specijal bre, ima to da pričamo još bre. Deki. Do 6 ujutru. Deki. Ne seri, deki. Deki. Alo, Dejane. Dejane. DJ Deda. Stefane Simiću, smiri. Čuti. Šta radiš bez taj mikrofon bre, cijelo emisiju? Tebra, popusti moj mikrofon, to je moj imidž. Što svima da stoji ispravno i meni ispravno, meni mora ovako, razumiš? Kao kad staviš na stranu. Da, tako. Neka, pusti. Čekaj bre. Da. Jem double mikrofon, razumiš? Sve si pokvario što si mogao da pokvario. Da. I krećenje si pokvario. Jako. E, hoćete sljedeću misiju da vam krećemo? E, mogu bi da ukrećem. Misli da? Kad sam već krećio ono. Stani bre, deda. Deda, stani bre. Deda. Ne diraj mi dedu, brate. Deda! Deda, evo... Kako se piše ljubav, da li kao je na rijeh? Pališ! Roki! Dvije stvari najbolje, mene ne stražu dobija. Ne. Na Drini ću brija, obroštit ću sve, nisam ja Superman, pa da mogu to na leđima da ponesem. Obroštit ću sve, bolje im je kod mene, neka spavaju sve dok se ne probude. Ljubav se ne piše tako, oko za oko, zub za zub. One ja ne mogu više, ja sam stigao na lup. Berede, stražu dobija. Ne, na Drini ću brija. Obroštit ću je sve, nisam ja Superman, pa da mogu to na leđima da ponesem. Obroštit ću je sve, bolje im je kod mene, mene spavaju sve dok se ne probu. Bravo, Dera, je li imaš još nešto da kažeš? A? Ja moram da vam kažem nešto. Kaži, reci. Nisi skontali da deda kida, buraz. Ne, brate, stvarno ono, kida. Tebra, deda kida, alo, ovo je nerealno, tebra. Dera, svaka ti čast, brate. Dera, će da napravimo TikTok i tamo ćemo mi da te snimamo ovdje iz studija. Evo, to je neki naš poklon. Ali ja već imam TikTok 33. Dobro, napravit ćemo ti sve profesionalno da bude. I snimat ćemo samo tebe za publiku koja tebe voli. I objavljivat ćemo to na TikTok. Eto, to je poklon. I pomoći ćemo ti maksimalno da svemu, slavu, ostvariš neki, barem neki svoj san da ostvariš. I verujem, evo, nas trojica ti obećavamo kad tad ćeš da izađeš na binu i da budeš DJ. Prvo mi da izađemo, bratika. Prvo mi slazimo polako, Ali kažem ti, znači od danas, to jest od sutra, trudit ćemo se jednom nedeljno da izbacujemo tvoj cover na TikToku i ovdje iz studija direktno, onako profesionalno snimljen. To je neki poklon od nas i zahvalnost što si gostovao večera sa nama. Jel to okej? Okej. Pristaješ na to? Da, pristajem. Hvala. Evo ruka. Puno. Ajde, pružimo dedi ruku, svi. Potrudit ćemo se. Evo, ruka za publiku. Bebe, što imaš da kažeš ti? Šta imaš da kažeš na ovo? Jel se slažeš? Da, normalno, brate, ali što ne bi napravili, na primjer, neku pesmu da pišemo? Mislim, možda imaš i ti neku napisanu pesmu, pa da to snimu, uradimo spot. Da realizujemo to što si zamislio. Izbacimo na YouTube. Razumiješ? Na svoj YouTube. Pa nije, ja, šta na primjer, nijednu svoju pesmu nemam. To je prvo, drugo, ove pesme su već posle 10 godina naučene na pamet. Da. Tako da
to što svira, sviram ovako, ja toliko ne znam ni akorda ako ćemo realno, znači imaš pesmu koja se svira dva akorda, imaš pesmu koja se svira s tri akorda, imaš pesmu koja se svira s četiri, zavisi pet. Od pesme do pesme, da? Da, zavisi koliko je teška pesma. E, zato što imaš u pesmi, imaš, kako se to beš kažu, imaš sedmice, imaš devetke, imaš dve petine, imaš... Mislim, da, brda stvari. Tako se razdvajaju, ja ne znam ni note, ja inače ovo su akordi koje sam inače tad naučio, tad meni je ostalo u sećanju i to tako. Ovako, mi smo hteli Stefana Ivanovića, dedu, da vam predstavim u malo boljem svetu. I deda, reci mi za kraj, i kad bi mogao da promeniš nešto u svom životu, znači prošlost i to sve, da li bi nešto promenio? Mislim da ne bi ništa promenio. Išao bi istim putem? Da, išao bi istim putem. Znači zadovoljan si svojim životom? Zadovoljan, da. Odlično, to je bitno, to je bitno. Jel, hoćeš da pozdraviš Borana i publiku koja nas gleda? Da, može. Pozdrav svima koji me znaju i koji me ne znaju, i pozdrav Boru i celoj Timočkoj krajini. Naravno, naravno. Veliki pozdrav za sve. Odjeva, to je to. To je to. Hvala vam što ste gledali ovaj podcast, Borkast, kako god. Borkast, brate, nema podcast. Borkast, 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 Borkast. Borkast. Ide specijal sad za vas. I tako vidimo da, ono, se u sledećoj epizodi. Premite se i uživajte. Ćao. Ćao. Mrak se skupio u kamp, rano jutro kao slab. Ulazi u sobu, da si ikad pitala tamne senke zidova. Ujutru de odu, oči su ti skopljene, ušte su ti umorne. Ne ljubi me njima, nisu čovci pevali dok je iznad krovova svirala tišina, pa da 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 da. Mrak se skupio u kamp, rano jutro kao slab. Ulazi u sobu, da li si ikad pitala tamne senke zidova. Ujutru de odu, oči su ti skopljene, ušte su ti umorne. Ne ljubi me njima, nisu čvorci pevali dok je iznad krovova svirala tišina. Aj sad prepevalo. Beše lepa kao Bog, ali je otišla domov. Od pića i od droge sve lepo imala, a sada je ružnija i od baba roge. Oči su i upale, uste su ispružene od viskija i štive, jetra joj je propala, želudac ne osjeća, noge su i krive, pa da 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 da. Ja živim na slepom koloseku, prošli su svi moji vozovi. Čito sam današnje novine, nisu izvučeni moji vozovi. Sunce izlazi i zalazi, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, strano se osjećam odlično. I kada padne noć, ja zovem u pomoć,
jer tebe nema tu. I svaki novi dan, ko smrt je dosadan, jer tebe nema tu. Sam trivasti probi svet i zbog ničeg nije me stid. Ima svoj mali svet i oko njega kineski zid. Sunce izlazi i zalazi, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam odlično. Kada padne noć, ja zovem u pomoć, jer tebe nema tu. I svaki novi dan, ko smrt je dosadan, jer tebe nema tu. Pa kaže, plamene zore, bude me isna. Božića jutra, dim iz dimljaka. Pesma se ori, da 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 da. Na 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 na, na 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 na. Plamene zore, bude me isna. Božićna jutra, dim iz dimnjaka. Pesma se ori, na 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 na. Na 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 na. Pa da probamo još nešto. Ti nisi ti više, i što mi je najbolnije, neko na svetu kao meni nije. Liju mi teške nove barske kiše, a ti ne. Zavoljela drugog i da ti ništa moje drago nije, a ti ne pitaš kako mi je. Godine prolaze, laste mi ne dolaze, ej, mirišu mi zumbuji, a ti me.
Daško. Bilo nam je drago družiti se s vama. I lepo smo se proveli večeras u studiju. Prijatno.